I da umre i da ne umre, rekli bi ti, razumeš to šta je i kako je, to je život. Moraš da budeš jak, moraš da budeš jak. Evo, ja sam rekla sada, sad kad meni neke stvari su jasne. Znači sad ne dam više tlaka da padne na vas. Znači ne dam, više ne dam. Mame, znači, dobro, samo što... Znam, vezam si isto kao što je leto, su se sa njom stara i jadnica i... Imali su neku nesreću i celo leto su se oko toga bavili i baš u nezgodnom trenutku, verovatno, septembra mora da ih ostavi, otišao od njih i sad mi to u glavi. Drži se ti, Teodore, Teodora tebe i zajedno da izdržite kako god, šta će biti napolje. Uopšte više neću da razmišljam o napolje. Kad padne sneg, ko će da čisti sneg? Znači, za vaše psihičke zdravlje da ne izađete oba dvoje u ludnicu da završite odavno. Pa nije to poenta priče, bre. Nije to poenta priče, ove reality. Držite se jedan drugog kako znate i umete. Ja